Možeš molim te se ispraviš, šta si se skupila kukungaću na 90 stepeni, ajde. Tako, maco. Sad malo pogledaj, ajde osmeh. U drugoj sezoni pratimo posledice tih odluka, te hrabrosti koju su oboje uzeli u amanet na kraju prve sezone. Gledamo kako se ko od njih snalazi u toj novoj atmosferi, u svojim novim porodicama ili prilikama koje su ih zadesile. Drago mi je što ova serija takođe oslikava Beograd, a samim tim i Srbiju, na neki malo novi način. Sada smo blizu Silosa, dakle Luka Beograd, nešto što je sada novi kutak grada. Mislim da ćemo nas tri kao najbolje drugarice ovde moći lepo da zasednemo. Priče nikad dosta nama, samo da je udobno, da ima dovoljno pića, odnosno kafa i ceđenog voća i mi možemo do mile volje da savetujemo jedno drugu kako dalje kroz život. Ali ona je ubunilo na bunca, ne znam šta je, bre. To je zato što mnogo radi. Ovde su nekako sektori, što se kaže, nema lada, svi rade, ali imate utisak da ste u familiji. Pa, kao i u svakoj familiji, na Slaviji se i dobro jede i dobro šali, neko se nekad malo ne slaže, ali sve je familijarno rok službe. Ovo je takva ekipa, takva je i dalje i ne sumnjam da će i ta treća sezona nastaviti u istom maniru. Ona rekla, bebi su super. Jesi ti dobro?